Milica Petrović i njena prezimenjakinja Jelena dobitnice su subvencija za samozapošljavanje. One će uskoro pokrenuti sopstvene biznise, a sem njih subvencije je dobilo još 47 Nišliki i Nišlija. Sredstva za subvencije dali su i grad i Nacionalna služba za zapošljavanje. Mislim da će dosta da mi znači, kao što će značiti i mojim kolegama koji se bave istim ovim poslom, i drago mi je što ovaj grad IT industrije. Bavit ću se programiranjem, mislim da je ovo odlična odskočna daska za bolje sutra. Svakako sam već izgradila neki svoj tim i kasnije, kada se budem malo više ostvarila neki ciljevi, naravno da ću zaposliti nekog i želim da time apelujem na sve mlade IT-evci ili iz bilo kog sektora da krenu ovim putem. Mislim da je ovo odlično za novi početak. Jako puno, zato što za početak biznisa je neophodna podrška svih, prvenstveno porodice i prijatelja, a i evo, naš grad dodeljuje dobru pomoć svim mladim preduzetnicima koji žele da pokrenu neki svoj biznis. Za početak ćeš raditi sama, pretpostavljam? Sama, da. Ako postoji mogućnost, naravno. Ovakvi programi značajno smanjuju stopu nezaposlenosti u Nišu. Drago mi je što svake godine sve više naših ljudi i Nišlija koji žele da započnu sopstveni posao. U tome grad godinama pomaže. Ove godine smo za te namene izdvojili 15 miliona dinara. Nastavit ćemo zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje da i narednih godina pomažemo sve one koji imaju dobru ideju da započnu sopstveni biznis i da ostanu u našem gradu. Samo u odnosu na isti mesec prethodne godine, u ovom momentu je broj nezaposlenih manji za 22%, kada je u pitanju filijala Niš, konkretno 21,6%, da budem precizna, a kada je u pitanju sam grad Niš, za čak 22,9%. To su izuzetno dobri rezultati. Ti rezultati nisu slučajno došli sami od sebe. To je veliki trud i rad. Pored ovih 49 lica koja su, dakle, zahvaljujući tom posticaju države i lokalne samouprave započeli sopstveni biznis, mi smo do sada preko sredstava Nacionalne službe za zapošljavanje uključili u program samozapošljavanja blizu 190 lica. Verujemo da će mnogi biti uspešni i, kao što vidimo, ovaj program samozapošljavanja u celoj Srbiji izaziva najveće interesovanje, najveći broj podnetih zahteva zapravo jeste usmeren nekako za ovaj program. U Nišu je 2014. godine bilo 38.000 nezaposlenih lica, a sada je ta brojka pala za gotovo 50%, jer u Nišu trenutno ima oko 20.000 nezaposlenih.